Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ću da vam pravim jednu jako zdravu supu od mrkve, paprike i od krompira. Znači, ide otprilike, šta znam, jedno, možda kilu, manje od kilu mrkve, dve paprike, ja sam sad stavila jednu crvenu, jednu zelenu, i dva krompira malo veća ili tri malo manje ili šta ja znam koliko. Uglavnom, to se sad sve isječe onako na sitnije. I onda ćemo dalje da postupe. Vidimo kako dalje ide. Malo pauze dok ja to sve iseckam. Evo, pošto smo sve isekli, kao što vidite, skroz nas nije baš skroz sitno onako. Evo vidite, pošto ću ja to poslije da miksam sve zajedno. Znači, ovo je krem supa od mrkve, paprike i od krompira. Znači, sve zajedno. Sad u to dodamo vodu. Evo, ja sam već uključila ovaj. Znači, dodamo vodu toliko da prekrije to sve. Evo vidite. Znači, prekrilo je sve. I sad to kuvate, naravno, dok se povrće ne skuva, onako da bude mekano. Dodate tu soli i dodate bibera malo kasnije. I znači, na kraju kad se izmiksa, onda ću vam još pokazati, kad se izmiksa, znači na kraju se doda još samo malo limunovog soka unutra. To daje dosta dobar ukus. I to je sve. Znači, supa je toliko lijepa, ukusna, a zdrava, vidite sami. Znači, bez išta, samo voda, povrće, začini i to je to. Pa, do kasnije. Vidimo se kasnije onda. Ćao! Evo, kao što vidite, supa je gotova. Mislim, povrće je gotovo. Sad ćemo ići da miksamo. I sad ću opet da stavim jednu pauzu dok ja to izmiksam. Evo, kao što vidite, znači samo uzmete mikser, izmiksate i onda će da bude krem supa. I evo, kao što vidite, izmiksala sam supu. Nemojte da vas čudi, ako bude malo ređe, nemojte da mislite da će biti retka i posle, pošto unutra ima krompir i mrkva i oni znate sami da se oni posle zgusnu. Znači, to je to. Sad još na kraju dodate samo soka od limuna. Vidjet ćete koliko ima fantastičan ukus. Ja. To je to. I supa je gotova. Možete slobodno da jedete. I bit će, em je zdrava, em je baš onako super. Ja sam veliki amater, znači, za ove poslove još, pa da, onako da ne mislite nešto da ja sad ne znam da glumim pre svega, nego sam obična kakva jesam i tako me i gledajte. Ja sam danas napravila jednu, još samo da znate, proju. A zato ću vam dati sljedeći put recept. To je proja od jogurta. Ne od sira, nego od jogurta. Eto, toliko, dragi moji. Sve najbolje vam želim i do sljedećeg puta. Ćao!